neko prima ovakvu lijepu mladu damu? Imaš li ovdje ko da prima ovakvu mladu damu? Neće ništa kaže. Ima li ovdje ko da prima ovakvu mladu damu? Izgleda nema niko. Oće Boga mi. Ima, evo ja ću. Ako nešto. Draga djeco, zdravi nam živi bili. Pa nam posuli te ruže do kuće da budu u veselju i zdravlju. Eto, ovako ćemo vama dvome polijepo da imate, da niste džabi ovdje radili. A sada vidimo, za tu mladu ću ja ovako da počnemo, da ne cekamo se. Kje su plume, nemoj se, sad se stisno, va? Ajmo ne, što ti, ljubičaste. Približavaš se, nemoj vraćati tajnog stanika. Ti se tek približio od zubi koju je trebalo. Ja sam rekao da će da boli, ali ti nisi vjerovao. E, hajde da vidimo samo, je li to konačno ili nije? To što će sad izvati. Ode ti pusti sina svoj. Ma koga? Vlada, tako vlada. Znači si ne mi nama išla, jel? Bile, ali malo, mislim, što je malo, malo je nema. Da bude iskreni. I ti daješ toliko za ovakvu mladu. Malo, malo, dobijate princezu u kuću. A vi dobijate princa, jel? Mi vama nju dajemo, mi vama nju dajemo. Čekaj, ali mi nismo vidjeli gdje. Čekaj, ako pitamo. Da li hoćemo mi ovu mladu, još jednu? Hajdem ti, dogovorite se vi. Eto, eto, sad ja se mijenja mišljenje. Ako mora, jel? Hoćemo, ajmo kume, rekao je mladožanja. Hoćemo, jel? Vredi mlada, tri careva grada. Evo ovako. Malo. Znaš kako, mlado, da ne bi si ti Charlie, tu vidim koliko imaš još novčanik, da te ne uzmem sve. Drugi novčanik. Baci još jednu tu zelenu i ja ti je od srca dajem, predajem. Čekaj, jel ti to meni predaješ i on predajem? On predaje, ali ima advokata. U mene je sin, u mene je sin stidan. Pošto čuješ, kaže, u nas na svadbi kum ima riječ. Ajde, kume, ti si rekao svoje. Ja. Ja reknem svoje i dovoljno je. Da bude i sasrać još jedno. Sasrać, nema ništa više. Još jedno. Još jedan. Ja novčanik stavio. Ne bude dva zadnja, daj barim još 20. Još 20 stavio, još plan. Stavio, evo. Ne bude zadnja. Stavio, evo. Evo, evo. Evo, evo. Evo, evo. Tek ste se dogovorili. Ne boj da mi se znojiš, plana je. Čekaj, stani ovdje, stani ovdje. Aj ti primi se. Svaki dan prvi put se ženi. Budete zdravi, živi, u ljubavi, u sreći, u zdravlju i ako bol da puno, puno ovako male dječice da bude do godine. 12, 12. Dobro, moram futbalki. Hoćemo polako sad od ovo. Nane, ne plaći Nane. Anđelina, sreće. Anđeline? Šta šuti? Ajde, ajde, ajde.